Mogu iskreno zadovoljstvo da kažem da je ova teška situacija koja je zadesila Srbiju ujedinila narod i narod se odaziva našem pozivu kako za prikupljanje pomoći, tako i jutro su otišli u Sremsku Mitrovicu da pomognu tamo ljudima da u spasavanju i nasipanju bedema i peska. Mi smo kao i u Staroj Pazovi, tako i u Banovcima spremni da dočekamo te ljude. Skupili smo dosta hrane, obuće, vode, odeće, jakni, ćebadi, sve što je ono što su ljudi mogli da donesu, stvarno su donosili u velikim količinama, tako da smo spremni. Sad čekamo dalje instrukcije da vidimo gde će se ta pomoć najbrže i gde će biti najpotrebnija da je donesemo, ili ćemo čekati, možda će čak i u Nove Banovce neka grupa ljudi doći, tako da čekamo dalje instrukcije.